S obzirom da je već u toku jun mesec krenula je sezona godišnjih odmora i mi imamo deficit nekih krvnih grupa. U ovom trenutku nedostaje nam A pozitivna i AB negativna krv, tako da bih ja zamolila sve dobrovoljne davaoce krvi koji su sa ovim pomenutim krvnim grupama da dođu i da daju krv ukoliko imaju želje, volje i vremena za to. Činjenica je da su zadnjih godina letnji meseci postali veliki problem svim transfuzijama iz prostog razloga što se obim posla nimalo ne smanjuje, što znači da za razliku od nekih ranijih godina kada je bilo dosta odlaganja operativnih zahvata i kada je bilo definitivno manja potrošnja krvi u letnim mesecima, zadnjih par godina primećujemo konstantni porast i s tim u vezi ne postoje više sezonske, da kažem, sezonska neka smanjenja. Radimo punom parom i u junu, i u julu, i u avgustu, kao i čitave godine. A s druge strane, kad u pitanju davalaštvo, tu postoji pad, ne samo kod nas, nego svuda. Prosto zbog godišnjih odmora, zbog sezonskih poslova, zbog svih drugih stanja, davaoci krvi se slabije javljaju, odnosno ređe daju krv, i onda tu postoji jedna neravnoteža između količina kojima mi raspolažemo i količina kolike bi nam zapravo bile potrebne, te su zapravo naše rezerve krvi u tim letnim mesecima malo u pojedinim intervalima kritične. U ovom trenutku, zadnjih možda dve nedelje, imamo konstantno pojačanu potrošnju krvi. Dakle, mi izdamo 2 do 3 puta više krvi nego li što uzmemo na dnevnom nivou, a naravno kad se to gleda na nekom mesečnom, onda je to jako drastična razlika. U situacijama kada postoji deficit krvi, snalazimo se tako što uzimamo krv iz Niša. Dakle, postoji ugovor između naše bolnice i Zavoda za transfuziju krvi Niš i to tako funkcioniše svuda. Znači, u principu trudimo se da zadovoljimo sve potrebe naših pacijenta. Recite mi, koliko dobrovoljnih davalaca ima u Pirotu? Otprilike neka brojka. Pa, broj dobrovoljnih davaoca krvi je otprilike na nivou oko 2000 godišnje, nekad malo manje, nekad malo više, ali ja mogu da kažem da u našem gradu postoji jako veliki broj davaoca koji daju krv Niškoj transfuziji, s obzirom da Niška transfuzija drži neke radne organizacije, srednje škole i tako dalje. Na nivou našeg okruga čitav Dimitrovgrad, Bela Palanka i Babušnica takođe daje krv Niškoj transfuziji, tako da je ova brojka od nekih 2000 vezano samo za konkretno grad Pirot i za najveći broj radnih organizacija. Ali ja moram da kažem da bi broj davaoca mogao da bude kud i kamo veći, da mi imamo više potreba za tim. Naša bolnica prosto ima manje kapacitete, te samim tim naše uzimanje krvi zavisi i od broja ležećih pacijenata, odnosno pacijenata kojima je potrebna krv, te dakle uzimamo planski prema našim potrebama, jer je svrha da naravno sva krv koja se prikupi da bude upotrebljena, a ne da se uzme koliko da se uzme, pa da onda nemate kome da je date, jer je ipak krv tkivo žive ćelije koji imaju svoj vek trajanja, koji imaju svoj rok u kome mogu da održe funkciju. Shodno tome, prema planovima, prema operativnim programima i mi uzimamo krv tako da se, znači, postavi jedna ravnoteža.